se ovde svašta može da dogodi. Najbolje nam je pokazao izvesni državni sekretar, čini mi se za socijalna pitanja. Danas sam čitao njegov intervju, a izašlo i na agencijama Vest. Čovjek je mrtav ladan predložio da je to zato što nam opada natalitet, pa da uvedemo, da uvezemo 100.000 žena iz Kambodže, Laosa, Vijetnama, odakle sve nije naveo te države, i da onda ovde prosto tako podižemo natalitet. A onda su ga pitali što baš iz tih zemalja, on kaže pa nećemo, ne znam, Ukrajinu, Rusiju, to su nam ipak kao prijateljske zemlje, pa da njima ne remedimo natalitet. Ali zaista to pokazuje kakvi ljudi sede u našoj vladi, s kakvim fiks idejama oni svaki dan dolaze na posao. Mi naravno ovako svaki dan se družimo i danas ću vam se obratiti baš na ovu temu demokratija i uopšte, znači, kako to izgleda medijska sloboda i uopšte sloboda u ovakvoj jednoj demokratiji. Gospodin Boris Bratina sa Prištinskog univerziteta, asistent na Prištinskom univerzitetu, pa evo da ga čujem. Hvala lepo. Braće i sestre, pomaže Bog. Mnogo smo slušali o tome kako u Srbiji nema demokratije. 5. oktobra 2000. reč demokratija upotrebljavana je i složdačno sa rečju sloboda. Danas sve razvijene zemlje sveta demokratske su uređene i čini se da je upravo demokratija jedno od glavnih obeležja civilizovanog sveta, onog koji svoje poreklo vuče još od starih Grka. Ali šta još uopšte danas znači reč demokratija? Izvorno to je vladavina naroda, volja naroda. I zaista imali boljeg uređenja od onog u kome narod odlučuje o svojoj sudbini, u kojoj je država, res publika, javna, opšta, narodna stvar. Samo takve demokratije više nema. Od antike do danas smisao pojma demokratija se promenio. Savremena demokratija ne znači vladavinu volje naroda, već nešto sasvim drugo što sa tim nikakve veze nema. Danas je značenje reči demokratija proceduralno. Demokratija se svodi na poštovanje i sleđenje demokratskih procedura i na legalnu primjenu sile. Demokratija je danas samo to i ništa više. To opet znači poštovanje zakona i procedura, ma kakvog sadržaja oni bili, ma koliko oni bili nepravedni i štetni za narod, samo ako su izglasani većinom. Legalna primjena sile znači zakonom dozvoljeno nasilje policije nad narodom. Da policija može besomučno da bije demonstrante, da lomi ruke i noge, koristi gumene metke i da za to ne odgovara. Konačno, to znači da je moguće gnusno ubistvo Ranka Panića, kao i to da oni koji su odgovorni za njega odbijaju da preuzmu tu odgovornost zato što je to navodno uspešno obavljena akcija štićenja bezbednosti građana. Koji građana, pitam ih? Njihovih skotova, prvog reda. I pitam da li to treba da bude demokratija? Da li demokratija treba da bude samo prazna reč koja se izdaje za izraz narodne volje, a u stvari nosi lice nasilja i diktature? Da li demokratija treba da bude totalitarna? Upravo to izopačenje danas je demokratija. I zato neka vas ne lažu da postoji neka Evropska unija ili Amerika u kojima vlada prava demokratija, a da je kod nas na delu njeno izopačenje. Da samo treba da uđemo u Uniju, da prihvatimo njihove zakone pa će vam biti bolje. Edukovati se za demokratiju, tako oni kažu. To je laž. 5. oktobra 2000. kod nas je stupila na snagu zapadna demokratija. Ono što sada imamo na delu u zemlji, to je ta zapadna demokratija. Antičke demokratije kao vladavina volje naroda više nema. To je ono što vidimo kod nas, to je ono na delu i u svetu. Današnja demokratija građane svodi na idiote. Jednom u 4 godine izađemo na glasanje i samo tada nešto odlučujemo o svojoj sudbini. Preostalo vreme trpimo lošu vladu i rđave zakone. Znate li koga su stari Grci zvali idiotom? Ono ko se ne bavi politikom, ko se ne bavi problemima svoje zajednice, jer to su problemi koje se njega lično tiču. Za stare Grke idiot je onaj ko ne učestvuje u političkom životu, ko ne odlučuje o stvarima koje ga se tiču, nego pušta da drugi odlučuje za njega. Zato svako ko sebe naziva političnim, predviđa da je to politička odluka. Rousseau, veliki francuski filozof i prosvetitelj, kaže: narodni poslanici nisu predstavnici naroda, oni su samo njegovi komisionari, opunomoćenici, obavljaju za narod posao za platu, ali ga ne predstavljaju. Narodna volja ne može da bude predstavljena, ona je ona sama ili nije narodna volja. Niko ne može da predstavlja svoje odluke kao odluke naroda. Narod je politički subjekat i predstavnici, ako ne valjaju, trebaju da budu opozvani, to je smenjeni.
To se zove imperativni mandat, sestre i braćo, i to treba da zahtevamo. Imperativni mandat podrazumeva da narod u svakom trenutku može da opozove predstavnike ako je nezadovoljan njihovim radom, a ne da čekamo 4 godine do narednih izbora. To znači da su političari za svoje odluke direktno odgovorni uvek i samo narodu i da je narod samo onaj koji može da ih smeni. Ono što je međutim kod nas kao i u većem delu sveta na snazi je takozvani predstavnički ili slobodni mandat, po kojem izabranici naroda predstavljaju narod u celini i gde se uloga birača svodi samo na izbor tih predstavnika, a sve ostalo vreme ovi ne odgovaraju nikom. Imperativni mandat čini da smo mi, to jest narod, birači, u svakom trenutku politički subjekti koji odlučuju o svojoj sudbini i mogu svakog trenutka da skinu Tadića i njegov režim, kao i svaki drugi režim koji bismo bili nezadovoljni. Proceduralna demokratija idiotizuje građane. Imperativni mandat ih subjektivira kao građane, daje nam pravo da u makom trenutku opozovemo loše odluke koje su donete. Niko ne može umjesto nas da odlučuje šta je dobro i korisno za nas. Niko ne može da nas ubedi, da nam ispod žita proturi da je za nas dobro da uđemo u Evropsku uniju i NATO, koji nas je bombardovao 78 dana. Da za nas nije dobro da potpišemo gasni sporazum za Rusiju. Da je za nas dobro da šaljemo kompletno rukovodstvo svoje zemlje na klanje u Hag. Demokratija ne sme da bude samo forma, ona mora suštinski da bude volja naroda, ona mora da razlikuje pravo i pravdu. Nije svaki zakon ako je legalan istovremeno i pravedan. Kažu nam da je isporučenje Radovana Karadžića legalno, da nije bilo ogrešenja o zakonu u Hagu. A mi treba da budemo mirni i zadovoljni zato što se izdaje isporučivanje naših ljudi obavlja po zakonu. Mi treba da poštujemo to samo zato što je dobilo većinu u Skupštini. Da li to znači da treba da se povinujemo zakonima koji su nepravedni, koji neposredno idu protiv pravde i protiv dobra? Nepravedne zakone ne treba poštovati. Pravda je svetija od prava. I kako stara poslovica kaže, neka bude pravda i makar se svet srušio. Živjela slobodna Srbija. Hvala vam. Lepo rečeno. Još samo da ovi što nam vode državu, to i tako prihvati. Sad vidite, mi imamo jednu novu parolu, to je prezir diktaturi i ona će naravno često biti na našim protestima. Između ostalog, jedna od najvećih diktaturi prema Srbiji je upravo ova diktatura koju sprovodi Evropska unija prema nama. Mi smo kao organizatori protesta i opšte kao protest možda jedina ovde organizacija u Srbiji koja se decidno bori da Srbija ne uđe u Evropsku uniju i mi vas zato molimo da ove bedževe koje ste dobijali od nas, a koje ćete dobiti, svih nosite svakog dana ovde. I budite ponosni što ste protivnici ulaska u Evropsku uniju, zato što preko televizije kad to kažete, naprosto od vas naprave aždaju. Ajmo mi da pokažemo da nismo aždaje, da smo normalni ljudi i da samo želimo dobro Srbiji i ne želimo da uđemo u ovakvu Evropsku uniju koja nam okupira deo teritorije. Zato vas molim da nosite ovaj bedž svakog dana i da dajete vašim komšijama i da širite naravno tu ideju. Mi ćemo polako sada da krenemo do javnog servisa. Svi ćete stati iz ove parole prezir diktaturi jer i tamo vlada određena diktatura. Za sutra vam zakazujemo druženje ovde u 17 časova, idemo ispred Ministarstva prosvete, zato što sutra počinje školska godina, imamo nešto i da poručimo ministru, pa bih vas zamolio da u što većem broju dođete ovde, zato što gospodin Žarko Obradović bi trebalo da usvoji ove zahteve koje mi tražimo, a svi su u skladu sa Ustavom. Idemo sad polako do gospodina Tijanića i do državne televizije. Thank you.